naše postale, ali bukvalno sa porukom, sami ste odlučili ko su po vama pravi grobari, tako da izvolite sad ono neko moli podrepu, bukvalno na stadionu samo ostaviti niskavu 150-200 i to je to, znači sve u stadion zvati da ne ide više. A i naravno treba da se uzme u obzir i to što oni što su stranački dobili to i sve, sve to sad treba da